Dragi prijatelji, uvaženi gosti, izuzetna mi je čast i privilegija da danas poželim dobrodošlicu u Cerovac. Mesto u kome se već dva veka neguje vera u crkvi, obrazovanje u školi i više decenija razvija kultura u vidu damskog amaterizma. Škola u Cerovcu postoji 198 godina, a danas po prvi put zvanično proslavljamo dan škole. Današnji datum smo pažljivo birali. Škola je od svog nastanka više puta menjala lokaciju, naziv, pa čak i ime države u kojoj egzistira, pa je za nas izbor datuma koji bi bio pravičan prema sadržajnoj prošlosti i podsticajan prema još uspešnijoj budućnosti predstavljao veliki izazov. Odlučili smo da to bude 5. oktobar, Svetski dan učitelja, prema Konvenciji Ujedinjenih nacija. Ovu priliku koristim da čestitam praznik svim nastavnicima i učenicima, svim majstorima i šegrtima, akademskim predavačima i studentima i svim ljudima dobre volje koji svoje znanje dele sa drugima. Stara poslovica kaže, ako gladnom čoveku upecaš ribu, nahranit ćeš ga za jedan dan, ali ako ga naučiš da peca, nahranit ćeš ga za ceo život. U tom smislu, naša je misija da svojim učenicima pomognemo da u budućnosti budu makar za korak uspešniji od nas samih. Samo na taj način naše zalaganje dobit će pravi smisao i samo tako ćemo opravdati svoju karijeru u ovoj školi. U protekloj školskoj godini naši učenici u Cerovcu, na Morcu i Bašinu bili su veoma uspešni, a u pojedinim oblastima postigli su izuzetne rezultate. U svim uspesima, neuspesima, tuzi i radosti tokom školovanja, naši đaci imaju bezgraničnu podršku svih radnika škole, počev od domara, tetica, nastavnika, stručnih saradnika, pa do direktora. I ovom prilikom moram da naglasim da je prava sreća i prava privilegija raditi u kolektivu naše škole, koji čine vredni i odgovorni radnici. Ali, iznad svega, dobri ljudi koji bi svako za sebe, sebi poželeo za komšiju ili prijatelja. Pošto su u sali prisutni svi učenici naše škole, sada vas molim da jednim gromkim aplauzom nagradimo sve vaše nastavnike koji se svakodnevno trude za vas. Lepo je znati da put je dug. Neka je, neka. Ja sam u drug. Lepo je znati gde radost izvire i kako se čudne suprotnosti mire. Lepo je znati gde radost spava i kako san postane java. Lepo je znati.